Kurs je bio jako intenzivan, trajao 2,5 meseca, znači 5 dana u nedelji, po 5 sati. Profesorka je bila divna, mnogo smo naučili. Mislim da nismo prešli samo osnovni nivo, već i neki srednji nivo. I eto, nadam se da ćemo nešto imati sa ovim certifikatom, u smislu da ćemo moći da podržimo možda i posao u toj struci. Pa nisam planirala ništa, zvali su me za nacionalnu službu, želela sam da iskoristim to što su mi ponudili, ali nadam se da će mi koristiti.